Ćao svima, dobrodošli u video A šta ako je život igra? Kada sam bio dete, ja sam čuo potpuno drugačije priče. Da je život težak, da je život borba, da ako hoćeš nešto stvarno da živiš, nešto ko sreća, moraš da se dobro pomučiš, moraš dobro da učiš, moraš. Moraš mnogo stvari. A kad moraš mnogo stvari, tu nema slobode. Moram je zapravo znači da sam rob. S druge strane je sloboda. Sloboda znači, radi ono što ti se radi, kad ti se radi. Iz osjećaja slobode dolaze mnoge lepe stvari. Kada smo slobodni, istinski slobodni, ja zaista verujem da zaista kad smo stvarno slobodni, onda smo i mirni, i zadovoljni, srećni, puni ljubavi za sve i čitav svijet. Ali problem je u tome što gotovo niko nije slobodan. Velika većina nas robovi smo svog uma. Zapravo, poverovali smo u te priče koje smo nekad davno čuli. Ko zna kada? Nema veze da li ko ih je smislio i odakle oni u nama. Ja znam da su u nama. I mi na taj način kreiramo svoje iskustvo. Ako dugo živimo tu istinu, moj život je težak. Znači, život je težak. I kreiram iskustva iz dana u dan, proživljavam upravo takve iskustva i samo potvrđujem svoju priču. Život je težak, život je težak, život je težak. Također, sve što gledam recimo emisije na televiziji i upravo mi to potvrđuju. Srećem ljude koji će mi pričati takve priče, koji će reći, znaš, jao, život strašno, znaš, ne znam, razbolila se ova, na poslu ovako. Sretaćemo upravo ljude koji žive istu tu priču. Jedni ćemo druge privlačiti energetski, jer kažu, život ti je onakav, životno iskustvo je kakva je tvoja energija. Ako hoćeš kvalitetnije iskustvo, postani kvalitetnija energija. Život je težak, ili takva neka stvar je zapravo, ili mučenje, ili borba. Za mene danas je odraz našeg velikog i dugo hranjenog straha. Koga je hranio? Mi. Našu energiju koju svakog dana dobijamo u beskonačnim količinama sipali smo u obrazac ili program koji nam ne koristi. Koji nam zaista ne koristi. Život je borba, život je mučenje, život je težak. I sipamo u to našu energiju. Znači, kako znamo da sipamo energiju u to? Pa mislimo na to. Kako znamo na što mislimo? Znate, ima mnogo ljudi koji kažu misli pozitivno. Budi na visokoj vibraciji, budi na visokoj vibraciji. I zaista mi je to simpatično u posljednje vrijeme, biti na toj visokoj vibraciji. Potrebno je biti izuzetno svestan da bismo mi bili na visokoj vibraciji. Šta se dešava kao problem kod tog bivanja na visokoj vibraciji, ako smo nesvesni, pa shvatamo vremenom da naše misli imaju izuzetno veliku snagu. Počne se dešavati neke lepe stvari i kažemo, privukao sam ovo, privukao sam ono. Znači, ja to vrlo redko koristim tu reč privlačenje, jer sam svjestan da se to sve vreme dešava, mislim, ali to kakve veze, ja sam privukao. Pa, znači, ja sam ta energija, to samo dolazi u moje iskustvo. U svakom slučaju, mi da shvatimo, naše misli imaju kreativnu snagu, veliku moć, i onda kažemo, pa ja imam i negativne misli, neću da mislim negativne misli, ali one žive u nama i čekaju da se pojave, one se pojavljaju i onda kao, nisam to ni pomislio. Ali zapravo, tako samo stvaramo veći otpor i manifestacija tih naših unutrašnjih problema će biti veća i snažnija. Dakle, što se osloboditi se na miran način, prihvatiti svoje stanje, polako, mir se dovesti, postajati svesniji i onda možemo mi da budemo na sve višoj i višoj vibraciji. Ali zapravo je što da postajemo svesniji iz dana u dan, da transformišemo svoje negativne obrasce, da primetimo da reagujemo na način, recimo, jao vidi strašno, šta se mi strašno se sve desilo, i onda kažem, čekaj, da li mi koristi ovaj moj način razmišljanja? Da li ja primećujem da kontinuirano gledam dnevnik ili ovo, i stalno primetim neke tamo pucnjave i ubijanja i kažem, pa vidiš, stvarno je sve strašan. Jer zapravo još jednom sam nahranio taj svoj obrazac. Znači, još jednom sam nahranio taj obrazac. Ako sam nesvjesno gledao to i onda povjerovao tu priču da je sve takav, to je to.
dao sam svoju energiju opet i sipao sam gorivo u ono što mi ne koristi. Ili sipao sam, ako nam koristi strah, super, ali sipao sam energiju u ono što je za mene strah. Nisam postao kvalitetnija energija, jer za mene danas postoje samo dve vrste energije, ljubav i strah. Mi smo kombinacija ta dva. Što smo više ljubav, život nam je više ljubav. Što smo više strah, život nam je više strah. Vrlo je jednostavno. Vrlo je jednostavno kad se tako postoji. Zaista, što je više ljubavi nama, naš život je više čista ljubav. E dobro, dakle, možemo da primetimo kad je život težak, da počnemo da kažemo, ej, čovječe, pa sad polako hoće da se osvestim i da kažem, da li mogu da promenim to? Šta je suprotno od toga, život je težak? Da li mogu da probam da živim na drugačiji način? Znate, pošto decenijama verovatno živimo na ovaj način, gotovo svi živimo na način ovaj koji sam pomenuo, nije lako uopšte otvoriti se za mogućnost da može da se živi drugačije. S druge strane, postoje neki duhovni učitelji koji kaže, opusti se čovječ, opusti se, shvati život kao šalu, igru, inako se nećeš živ izvući odavde, znači svakako ćeš napustiti ovo svoje telo, uživaj u životu, ima nekih rečenica koje kažu, sve ono u čemu ne možeš da uživaš, ne možeš naći ljubav, nije vredno činjenja. Zamislite rečenicu. Sve ono u čemu ne možeš naći ljubav, nije vredno činjenja. Zašto mi to radimo? Pa iz straha. Nekog straha. Znači, kad nešto radimo i ne možemo naći ljubav u tome, mi to radimo iz straha. Znači, ili možemo da kažemo da li mogu naći ljubav u ovome, ili ako ne mogu, neću da radim. Znači, jednostavno, ne mogu to da radim, hajde na nešto sljedeće. Da vidimo kako to stanje od nas da uradi, koje je stanje tako da bude hrabar i da krene ka toj ljubavi. Da vidimo šta ćemo da uradimo onda. U svakom slučaju, život je igra ili život je predstava, film, pozornica za učenje ili tako nešto drugo. Život je čudo. Da li možemo da živimo tu verziju našeg života? Život je veličanstven. Veličanstvena igra, na primjer. Da li možemo to da živimo? Zaista, pošto smo shvatili vremenom da kao naše misli imaju kreativnu snagu, kako bi bilo da malo više mislimo na ovaj način? Vidi što je život veličanstven, vidi što je veličanstveno ovo, vidi što je veličanstveno ovo što ja s vama mogu da komuniciram na ovaj način. Vidi što je veličanstveno što postoji internet. Ja sam pre nekoliko godina pomislio, ja baš bih voleo da na neki način kao po znacima nam da predajem ljudima, sa ljudima pričam na ovaj način. Zar nije ovo jedna vrsta tog predavanja, što znači predavanje? Davanje nečeg što je u meni, ja dajem. Neko će od vas to primiti, neko možda neće, svejedno. Ali ja sam shvatio vremenom, ej čoveče, vidim mogućnost. Evo je kamerica, snimim, internet, i eto, veličanstvene verzije mog života. To se pojavilo kao slika, i evo ga danas. Još jedna vrsta mog predavanja. I kaže, čoveče, fenomenalno. To je veličanstveno, to je veličanstvena igra života. Vidiš što je ovo osoba koju sam danas upoznao, veličanstvena, vidiš što su oblaci fenomenalni i polako počinjem da primjećujem, ili vidi nešto veličanstveno, polako primjećujem nešto prelepo, polako primjećujem igru, ako hoću da kažem život je igra. Kako život naš može da postane igra? Pa ajde da malo unesemo elemente igre. Kako smo se igrali kad smo bili deca? Tad smo to vrlo dobro znali, kad smo bili baš mala deca, vrlo dobro smo znali kako je život igra. Danas nam treba malo se podsjetimo toga i da vidimo kako možemo malo više da se igramo, kako možemo da unesemo element igre u tok našeg dana, što je više moguće, kako možemo da se više radujemo. Da li možemo život da shvatimo kao neku igru u kojoj mi učimo neke lekcije, pa kad transformišemo naš strah u ljubav, naš život se menja i tako dalje i tako dalje i kažemo život je avantura, život je igra, tako? I kažemo, ako gledam svoj život na ovaj način, umjesto život je mučenje, je težak i tako dalje, nego kažem život je igra, sve više uživam u igri života. Sve više uživam u igri života. Ključna stvar u ovom celom, pošto je ovo je s jedne strane, ovo je s druge strane, ovo je strah, ovo je ljubav zapravo. Znate, znači to je vrlo meni sada jasno. Znači ovdje je strah, ovdje je ljubav, život je igra ili život je mučenje, znači da kažemo skoro suprotno. Kako to
kako da vidimo više ljubav. I mnogo je straha u nama, mnogo smo ga dugo hranili i napravili svoj život ovako najčešće strašnim. Rijetko uživamo, rijetko se radujemo, imamo osjećaj da moramo i tako dalje, sve to dolazi iz straha. Što si da otvorimo svoj um? Znači, nije lako odjedanput da kažemo, od danas počne moj život igra i gotovo, i odjedanput se moj život promijenio. Reću, malo sutra, znači, nema šanse, zaista, ne znam nijednu osobu. Možda, evo, sad kad sam rekao, pogrešio sam. Eckhart Tolle, recimo, ili Byron Katie su doživjeli upravo takva iskustva. Znači, neka bum, nešto se dogodi, ali koliko sam shvatio, to se dešava ljudima kada se oslobode straha od smrti. Znači, kad se u trenutku, odjednom, ali na dubinskom nivou, to nestane, apsolutno. Sad sam, vidite kako ta misla došla. Eckhart Tolle je htio da se ubije, i toj noći kad je htio da se ubije, njemu se prekrenuo čitav život, nešto u njemu se promijenilo. I od tog dana je živo 3 godine u parkovima Kanade kao beskućnik i polila ga uvo. Kaže on, nisam možda želeo da živim više na stari način, ja sam samo živo sam kao beskućnik i radovao se svemu. Radovao se svemu. Bio u stanju apsolutne radosti. Kaže, tek kasnije kad sam počeo čitam neke knjige, shvatio sam da ono što govore, ne znam, ti indijski mudraci, pa Buda, pa ovi, pa oni. Kaže, ja sam shvatio, sam to doživeo, ali nisam ništa od ovog radio. Dakle, u trenutku kad se oslobodio straha od smrti, on je doživio ovo. Slična stvar se desila sa Byron Katie, koja je dobila ta neka 4 pitanja u momentu depresije i pre nego što je htio da se ubije. Ovo nije savjet, molim vas da poželite se ubijete, zato što to su bila njihova neka specijalna stanja. Ja bih volio da ne moramo da dođemo od tog stanja, da se oslobodimo straha od smrti, nego da kažemo, ej, hajde da pogledamo ovaj život na drugačiji način i da otvorimo um za mogućnost. Još jednom ponavljam fenomenalnu rečenicu koja kaže: oči su spremne da vide ono što je um spreman da razume. Molim vas da obratite pažnju na ovo, zato što i ranije meni, kad mi kažu otvori um za mogućnost, ništa nisam razumeo ili rijetko sam razumeo. Ali kada mi kažemo, znači nalazimo se u nekom mračnom tunelu straha i neko nam kaže, ej, probaj da vidiš da je tada život možda i nešto drugačije, možda život igra. I onda kažem, dobro, ajde da probam, i kažem, od danas sam spreman da moj život postane igra. Ili, još bolje, da kažem, ej, ma život je igra. Ej, život je igra. Na neki način, pazite ovako, iz onog mračnog tunela, mi otvorimo jedan mali kanal ovako, s polja, koji kaže, ha, sada je moj um otvoren za još jednu mogućnost. Znači, život je strašan, ali možda je i igra. Ko zna, ajde da vidimo, možda. Ali kad smo mi otvorili um za novo razumevanje sveta, sada naše oči mogu da vide. Mogu da vide rješenje koje do tada nismo mogli da vidimo. Verujte mi, mnogo stvari sam, kad god sam shvatio, znači, bolesti koje sam doživio u životu, znam da sam ih sve sam sebi napravio, kako bih shvatio lekciju. U momentu kad bi se zahvalio na toj bolesti ili je prošao i kasnije shvatio šta je bilo, momentalno bi simptomi ili vrlo brzo bi simptomi nestali, a ja bih shvatio svoju lekciju. Zato što sam drugačije gledao na tu stvar. Znate već koliko puta kada se ljudi iskreno zahvale na svoje bolesti, kad neko kaže imao sam rak i tako dalje, ali danas smatram da to je bio najbolji događaj u mom životu i hvala tom raku jer sam naučio najvažniji život, najvažniju lekciju u životu i sada volim sebe, na primjer, kaže žena. I cijela sala ustane i aplaudira. Jer svi osete duboku iskrenost tih reči. Svi osete, zato što svi znaju da smo na tom mjestu jedno. U tom momentu tih dubokih istina, upravo to se dešava. Dakle, kada otvorimo um i kažemo, ej, a šta ako je život igra? Ajde da danas živim, moj život je igra. I polako, polako moje oči mogu sad da primete druge stvari. Možda primetimo neko dete koje se igra. Umjesto da gledamo dnevnik, možda ćemo provesti 10 minuta s nekim detetom da se igra. Ili ćemo vidjeti dete na ulici koje se igra. I kažem, ej, vidi pa, ako ume ovo dete, da li umem i ja da se ovako radujem životu? Možda je ono sad trenutno spremnije jer je fokusiranije na to pa je kvalitetnije radi tu igru, da kažemo, je tako? Ali možda i ja umem da se igram. I zaista,
kada uspemo da preskočimo tu ogromnu, da kažemo, rupu, ili litica, kad skočimo s litice, da kažemo, nekako je mračna rupa gdje se plašimo, i život je težak, preskočimo, život je igra. I kad zaista doskočimo na tu drugu liticu, na drugu stranu planine, e, tu je već, kaže ja moj prijatelj, kada konačno počneš da živiš, život je igra, onda je lako. Kada shvatiš i počneš da živiš, život je igra, to je također program. Kao život je težak i život je igra je program podsvjesni. Ali naša podsvjest onda radi i kaže, e, život je igra, život je igra, život je igra. I onda život, sve više naše iskustvo postaje igra. Transformisali smo strah, mrak, u ljubav i svetlo. Zaista, na taj način mi smo alhemičari naših života. Pretvaramo strah u igru i ljubav i radost, mir. I onda udahnemo puni plućima i kažemo, život me voli i život je igra. I ja vas mnogo volim. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Verujem da će izazvati dosta neprijatnih emocija. Jer kao, znaš, ej bre, šta pričam bre ove, kako život igra, vidi kako se mučim. Ali veoma je važno, zato sam uporan da ovo ponovim, život može biti igra ako sami sebe to dozvolimo. I reći vam, nije lako to živjeti. Znači, nije lako iz dana u dan suočavati se strahovima, nije lako skočiti sa te litice u našem umu, prepustiti se životu, verovati unutrašnjem glasu, verovati da možda bude igra kad čitav svijet govori suprotno, jer tako, ali napravili smo da nam čitav svijet govori suprotno. Znači, osvješćujemo se iz dana u dan. Ne morate svakog dana biti na visokoj vibraciji, polako, znači, nalazimo mir. Naravno da je lepo biti na toj visokoj vibraciji, znači osjećanje zahvalnosti, ljubavi, radosti, slobode, ali vrlo je važno ko smo mi sada. Ako smo mi mnogo više mrak nego svetlo, pa da li možemo kontinuirano biti na visokoj vibraciji? Možemo da težimo ka tome i da se malo prirodnije ponašamo i da što je svesnije moguće budemo. To je ključ. Kada primetimo, to je po mom shvatanju zaista ključ, idemo kroz dan, obraćamo pažnju na svoje ponašanje i kad vidimo da reagujemo iz straha, obratimo pažnju na svoje telo i vidjet ćete sigurno, čim reagujemo iz straha, neki grč, neki nemir u sebi. To je moment kad možemo transformisati svoju energiju. I kažemo, aha, vidi, evo ga, ovdje nešto se grči, nešto uznemirilo u mom stomaku. Hajde da pozovem energiju svog srca i pošaljem ljubav na to mjesto. I to je moment transformacije. To je moment podizanja na višu vibraciju. Jer smo osvestili program u sebi i na neki način ga iscjeljujemo našom bezuslovnom ljubavom. To je jedan od načina kako možemo podići se na višu vibraciju, ali ne na silu, već osvješćivanje. To je, po mom shvatanju, danas pravi način. Eto, to je za danas velika i velika pozdrav za sve vas. Nastojte da iz dana u dan, bar malo, život više bude igra, a manje težak je mučenje. Ako imate neke pitanje, pomoći pitanje, ako imate neki oštar komentar ili lep komentar, slobodno napišite, ja sam spreman da odgovorim. Šaljem vam veliki pozdrav, želim čaroban dan, želim čarobne dane, budući čaroban život, želim da se igrate života, mnogo radosti. I za kraj, još jednom da očistimo ovaj naš prostor, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te i život me voli. Život vas voli, život je igra, život je radost. Budimo ljubav jer to je jedini način da nam život i reflektuje tu ljubav. Volim vas, Marko Mauduš, i želim vam još jedan divan dan. Ćao.